Pre nekoliko minuta završen je skup Srbija Nade u organizaciji vladajuće stranke. Skup je pratila naša reporterka Maja Repić. Majo, šta su bile glavne poruke skupa? Branko, hajde prvo da krenemo od poslednjeg obraćanja. To je bilo obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića. On je govorio o više tema i dao je više važnih informacija, pre svega kada je reč o trenutnoj situaciji na Kosovu, ali i o tome šta nas očekuje u narednim danima. On je zapravo poručio da će odmah po završetku ovog skupa biti održana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, gde će biti razmatrana trenutna situacija na Kosovu i Metohiji posle današnjih dešavanja, i poručuje da su pred nama teški dani kada je u pitanju rešavanje problema Kosova, ali to je rekao, odnosno poručio je da je takva situacija teška zbog toga što zna sa kim se Srbija suočava i ko se nalazi sa druge strane. Predsednik je takođe poručio da neće biti dozvoljen progon Srba sa Kosova i da će Srbija uraditi sve da svoje građane na Kosovu i Metohiji zaštiti. Osim toga, predsednik Srbije govorio je i o protestima koje organizuje opozicija, ali i o liderima opozicije koji već nekoliko nedelja na te proteste pozivaju. On je rekao da on prezire predstavnike opozicije, ali da voli narod i poštuje narod koji na te proteste dolazi. Isto tako rekao je da koliko god da prezire te svoje političke protivnike, on ih ipak poziva na dijalog i rekao je da su njegova vrata od sutra otvorena, da dođu, da razgovaraju i da mirno rešavaju sve probleme u društvu. Predsednik je takođe poručio da, iako će jedan od zahteva opozicije, a to je ukidanje reality programa, biti ispunjen, on kaže da ni to neće zaustaviti ni zadovoljiti taj deo opozicije koji organizuje protest, jer, kako kaže, njihov jedini cilj jeste bio da sruše njega lično i, kako je rekao, da dođe do prelazne vlade. Međutim, poručuje da se tako nešto neće dogoditi i da će vlast u Srbiji biti birana isključivo na izborima. Predsednik je takođe govorio i o tome da je Srbija samostalna, snažna zemlja koja sama odlučuje da li će i kome uvesti sankcije, ali se na kratko osvrnuo i o nedavnim dešavanjima kada je reč o Srpskoj pravoslavnoj crkvi i poručio da svi napadi na Srpsku pravoslavnu crkvu i patrijarha nisu dozvoljeni i da moraju biti zaustavljeni. Osim predsednika Srbije, negde na početku govorio je i predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić, koji je pozvao građane da se ujedine, da se ne dele, i on se takođe osvrnuo na one koji su učestvovali u protestu i na one koji proteste Srbija protiv nasilja organizuju već nekoliko nedelja. Pa evo da čujemo šta je to poručio predsednik Socijalističke partije Srbije i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Želim jasno da kažem i sa ovog skupa, narodnog skupa, svima onima koji su se nadvili nad našom zemljom, svim našim neprijateljima i u inostranstvu, ali i u zemlji. Ne damo Kosovo i Metohiju, ne damo Srbiju. Ne damo našu decu, ne damo nasilje nad ženama. Ne damo našu omladinu da je truju, ne damo da nam narod ubijaju, ne damo naš narod i državu, nećemo dati Srbiju i Srbe. Prestanimo više da se delimo na četnike i partizane, na prvo i drugo Srbijance, na sve odavde ili odande. Nemojmo više ni da se mrzimo i delimo na Zvezdu i Partizan, a kamoli na litije narodne i građanske proteste protiv nasilja. Pa ko je normalan za nasilje? Ko je normalan za mržnju? Građanima se ovde obratio i predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je rekao da je on ovde došao da u ime Republike Srpske pruži podršku Srbiji, pruži podršku jakoj Srbiji predsednika Aleksandra Vučića, i svoj govor završio je rečima: živela Srbija, živela Republika Srpska, ali i živela Rusija. Evo da čujemo jedan deo obraćanja i predsednika Republike Srpske. Neki su pomislili da je Srbija slaba. Da, ona jeste tužna zato što je izgubila djecu. Ali Srbija nije slaba. I ovo večerašnje okupljanje ovde govori da mi nismo slabi. Da naša tuga će biti naš način da budemo još jači. I da oni koji su okupili bolumentu koje je upereno protiv države Srbije i srpskog naroda, jednako kao i protiv Republike Srpske, neće proći. Džabe Britancima i drugima što okupljaju ovde satrape, izdajnike koji upućuju protiv srpskog naroda, uvijek koristeći tako bezočno događaje kao što je ovaj koji se desio u osnovnoj školi i u Mladenovcu. I zato
Neka živi Srbija! Neka živi Republika Srpska! Neka živi Rusija! Građanima se obratio takođe i glumac Lazar Ristovski još na samom početku ovog skupa i on je poručio da je bilo važno da se ovaj skup organizuje, da se vidi da Srbija nije samo Beograd, imajući u vidu da su danas ovde bili Srbi iz svih krajeva Srbije, pa i sa Kosova i Metohije. Da poslušamo i glumca Lazara Ristovskog. Drugačije mišljenje ne znači sukob, već dijalog. Želja za dijalogom nije slabost, već prednost i snaga. Zato sada, kada smo jači, prvi pružimo ruku pomirenja. Čujem da se sutra neće blokirati gazela, kažu. Zar to nije dobra vez? Eto, ruka pomirenja s druge strane je pružena. Ukidaju se rijaliti i to je mali pomak. Zar to nisu dobri vesnici za Srbiju? Jesu. Budimo pametni. Ne dajmo da nas navuku da prolivamo bratsku krv. Zar Srbija nije dovoljno krvarila? Takođe, ono što bih još dodala jeste da su građani ovde na samom početku, kada je predsednik počeo da se obraća, on je zapravo pozvao građane da spuste sve transparente, sve zastave koje nose kako bi održali minut ćutanja za sve koji su izgubili život u masovnim tragedijama početkom ovog meseca. Ponoviću još samo, čuli smo to i negde na uvodnom delu ovog uključenja. Dakle, predsednik je ovde još jednom potvrdio sve ono o čemu se govori već nekoliko meseci, da on više od sutra neće biti predsednik Srpske napredne stranke, a ko će biti novi predsednik Srpske napredne stranke, trebalo bi da saznamo sutra na skupštini te stranke u Kragujevcu. U svakom slučaju, predsednik Srbije poručio građanima da ih izuzetno voli i poštuje i zahvalio se i svoje porodici zbog toga što su, kako kaže, svašta pretrpeli, što su nazivani botovima, sendvičarima, i na samom kraju obraćanja predsednik je tim povodom i rekao da on voli građani, da je on njihov bot i sendvičar i da nikada neće prestati da se bori za Srbiju i za svoje građane. Kao što može da se vidi iza mene, dakle, skup je sada završen, niko od građana ovde više nije ostao, mada moram da kažem da je deo građana počeo da napušta skup još kada je počeo onaj veliki pljusak koji smo mogli da vidimo i našim ranijim uključenjima, ali naravno dosta građana je svakako ostalo ovde da čuje i predsednika, čime je svakako završen ovaj skup. Da, Majo, na kraju reci nam, pošto si bila na licu mesta, u kakvoj atmosferi je protekao skup koji je počeo u 19:00? Branko, sve je bilo potpuno mirno, naravno bez ikakvih incidenata, i građani su sa sobom nosili mnogo transparenata, zastava, ali se nisu tako često oglašavali. Možda negde pri početku, gde su skandirali u znak podrške predsedniku Srbije, oni su nosili zastave na kojima se videlo iz kojih sve, odnosno transparenti gde se videlo iz kojih sve gradova i opština iz Srbije dolaze, jer ih je zaista bilo iz svih krajeva Srbije. I samo ono što mogu da izdvojim još kada je reč o atmosferi, jeste da su više puta zviždali kada je govorio predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić u trenutku kada je govorio o Aljbinu Kurtiju i drugim zvaničnicima sa Kosova, i takođe dok je govorio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, oni su velikim aplauzima pozdravljali sve što je on govorio i više puta su skandirali Aco Srbine. Naravno, predsednik im se zahvalio i na tome, ali u suštini sve je proticalo vrlo mirno, nisu se građani previše čuli i nije bilo nikakvih zaista incidenata. I za kraj, Majo, vidim vozila iza tebe. Da li je saobraćaj normalizovan? Ne, saobraćaj još uvek nije normalizovan, s obzirom na to da sada ima mnogo toga da se pokupi. Mnogo đubreta je ostalo na ulicama, s obzirom na to da smo ovde imali više štandova sa flašicama vode, sa hranom koja je bila ovde na raspolaganju. Osim toga, tu su dakle i kamioni, sve ono što je bilo neophodno da bi ova bina bila postavljena, tako da sada se radi na rasklapanju te bine i video bima, tako da saobraćaj u Bulevaru Kralja Aleksandra svakako neće biti normalizovan još neko vreme. Da, to je važna informacija za sve Beograđane. Majo, hvala najlepše na ovim informacijama. Čuli ste našu reporterku Maju Repić.